Evo večera. Za ovoga žuću. Večera za žuću. A tu je ovaj komšijski crnobeli koji je on ogladnio i on nešto dobro je uzao parče i dobro jede. Naka žuća. On jede kako, ja bih rekao dobro. Evo ga, crni panter. I on ide oprezno i šta? Mislim da on uzima jedno dobro parče. Sad ćemo da vidimo. Ovaj žuće kavaljer neće da dira u ženku, mačku, dok ona ne uzme. A ona nešto pipka, da vidimo šta će. Da vidimo šta će ona da uradi. Ona lagano uzima parče. Žuća ide da proveri ima li šta ovde. Na stolu za njega nema. Skače. Kao tigar. Da vidimo šta će da radi. Evo ga tigar. Evo ga žuća. Evo ga panter. Crni panter. I on šta? On čeka, dobar je, neće da je dira. Znači, to je mačak kavaljer, vidiš, neće da dira ovu cicku, koja nešto brljavi, lagano jede. To je to, on je mnogo dobar, ovaj žuća, izuzetno dobar. To je to. To vam je to, ljudi. Sad vidite ovu mačku kako ona jede karakteristično. Sa šapom hvata. Ovaj komšijski crnobeli je tu. Sad tu se pojavio ko? Pojavio se i ovaj žuti mladi žuti mačak koji će da dođe da vidi šta se ovde dešava. Ih sad ima dosta. To sad ima dosta cicki. Vidite? Tu je mladi žuća, tu je onaj srednji žuća, ovaj komšijski crnobeli i crni panter ženka. Koja je okružena sad sa dva žuta mačka. Oni nju ne diraju, vidiš? Zanimljivo. Neće da je diraju. To vam je to. Dva žuta dobra mačka. Izuzetno dobra. Kako je žuća dobar. Neće da dira u crnu. To vam je to, pa ni ovaj šareni neće da priče. Vidite.
To vam je to. Šta znači kavaljer mačak koji neće da dira u crnu cicku. Ni jedan ni drugi. A boga mi ni treći. Ovaj šareni crno-beli. Isto je mačak. Znači ti. Tri mačka, tri kavaljera. Jedna cicka jete. Jel vidite, to vam je to. To vam je to, ljudi. Eto, to je to. Oni neće da diraju ovu cicku dok ona jede, lagano. Crno-bela, crna, crni panter, cicka. Večerava na miru, a ova dva kavaljera, vidiš kako sede i nju osmatraju. To je to, ljudi. Posle nemojte da kažete da ovo niste videli. Pozdrav svima. Čujemo se, vidimo se. Zapratite kanal Dejan Čupa Art, to vam je to. Dok se ovaj mali crno-beli igra ovde izuzetno, izuzetno. On toliko nije zainteresovan za hranu. Ova dva su uporna i oni čekaju. Čekaju dok ova maca, mačka, crni panter ne završi sa večerom. Toliko pozdrav, veliko zdravo, zdravo. Sumrak je, uskoro će i mrak. Utorak veče, jako prijatno, a za sutra, za sredu, javili su kišu. Pozdrav, pozdrav i veliko zdravo, zdravo.